Milorad započeo ovu seriju sa izložbom ovde. Biće još, imamo još Željkovića, Jonova Popovića, tako i više autora koji će tokom cele godine imati ovde izložbe, prednost, dakle, ime Novoseljani. Ja ne bih mnogo pričao sad o tom jubileju. Manje više svi znamo dosta toga. Počeo bi od, ne od slika, već od Božinovića. Pošto sam dobro upućen u ovako životno delo porodice Božinović, Ljubica je jedna od njih je išla sa mnom u školu, Milica prisutna je išla sa sestrom u školu, rasli smo zajedno i uverio sam se u toku svog odrastanja i školovanja da su svi izuzetno talentovani za umetnost. To potpisujem. Ja sam bio dobar crtač, ali sam uvek na izložbama u onom školskom holu, dok je Livius Balmožan radio sa nama i u ateljevu i izlagao često, organizovao te izložbe, uvijek smo se takmičili onako Milica, malo stariji od nje bio Neđa, njega već ne pamtim, on je bio stariji, Neđo Vuleta, Ile Bogojević, iz njene generacije ona, iz moje generacije ja, i tako, bilo je dosta autora, međutim, kada je pred dva meseca došao Milorad u goste, ja ga nisam video davno, i ponudio, kaže, ja imam neke slike ovako da mi pokaže, rekao, prva izložba će biti u Banatskom ansamblu. Sa tvojom izložbom počinjemo proslavu u ovoj galeriji. Njegove slike, ja nisam likovni kritičar, ali otišu nekim mirom. Sem kad bljesne na momente, verovatno kao tamo oni psi što napadaju jelena, to je moment onako plage, agresije ili možda čak i neke tuge ili po neki simbol, simbolizam kao što je ova Kolubarska bitka ili oni kosovski božovi. Ostalo je sve ovako izuzetno mirno. On verovatno ne slika ovako ni za mene, ni za vas, prvo slika za sebe, da je njemu lepo. I kad je njemu lepo, bit će nama lepo, tako? Jeste. Nadam se da ćete uživati u ovoj izložbi i da samo da vam napomenem da je izložba i prodaj. Pa ovako, ja da vas pozdravim, dragi moji Novoseljani, dragi moji gosti iz Srbije i familijo moje, rodbino. Mnogo sam srećan, nisam znao za ovaj ambijent. Drugi su mi uputili, u Lazarevcu su mi rekli da postoji ovakva galerija, ovako mnogo lep ambijent. Pa sam zato rešio, ali šta je tu je, otišao sam u penziju, nisam znao da prikažem meštarima čim se bavim. Prvu samostalnu izložbu imao sam 71. godine, to je, da ne kažem, sramota, toliko godina da prođe da dođem u Novo Selo sa izložbom. Potrefilo se i ovaj jubilej. Mnogo sam tu srećan. Kažem vam, nisam neki govornik, moje slike će vam reći sve.
budite kritičari, budite objektivni i recite mi šta valja, šta ne valja, šta možda se promeni, ako možda se promeni. Tu je, izvolite, pogledajte, izvolite, ima ovamo i za posluženje. Biće mi drago i jedno i drugo. Izvolite, lave smo od uvek da si blesa. Izvolite ovaj, pogledajte slike i nakon toga idemo na balkon ovaj koji smo počeli da radimo pri kraju je, pa ćemo tamo na mali koktel. Izvolite slike. Thank you.